Ajde Slavko, povarkaj, ne. Ne povarka koliko mogu. Na jedan autobus ne možda stignemo za dete. Ajde, čuti, je li je završio školu? Čuti više, Šta je dosta najbitno? ti mi se, kao ja da sam se školu. Ponos, bre, tatim, pe. Mani, be, čuti koliko smo si pare nadavali na fakultet. Mani, da mi stignemo titula. Nemam snagu. Au. Pa nema ono sve na trčanje kaj. Sve smo poneli, kačkavalj, peglanu, vino. A što su dve flaše, ono 3 profesorče su? Poneli si? Pa ponel sam Teđu. Treći šta? Dobro. A bi što ga još nema? Koliko je sad? Ne znam. 5 do 11, ja če stigne. Sturi to, ajde, nemoj da me brukaš tamo pred ljudi. O, Bože. Kako fali Sanak? Ajde, ja toliko se doterujem, on se napravi kao da si šušljak najgoli.